Jesi li prvi put na jednoj likovnoj radionici? Pa ovo mi je četvrti put. Četvrti put? Šta ste radili danas? Danas smo radili jednu skulpturu koja izgleda ovako. Ja sam napravila tri takve. Zbog čega te se sviđa baš ta likovna umetnost? Šta voliš da radiš? Zato što ja mnogo lepo crtam i meni je mama rekla da ja mnogo lepo crtam kao umetničko delo i onda sam se tu ispisala i meni se baš sviđa. Šta si naučio novo na ovoj likovnoj radionici? Naučio sam da treba sve da bude, kad se radi na to, da treba da se bude mirno i da treba da se čisti. Da pokupiš za sobom, jel da? I šta si danas napravio, nacrtao, naslikao? Krenuo sam da pravim neku masku, ali do sad je samo bolje boje sam. Tako da sam prešao i krenuo sam da crtam masu i zeku i ušao mi nisam imao sive boje, pa sam onda iskoristio olovku, je li tako? Snašao si se? Šta bi voleo da naučiš ovde ovih dana? Šta ne znaš, a želeo bi da znaš? Pa, ne znam mnogo boje da mešam, to sam teo da naučim. Šta si naučila danas na ovoj radionici? Pa, ništa baš novo. Uglavnom znaš? Crtam šta hoću. Zato što su mnogo dobre nastavnice. Dobro. Vidim ovde puno dece, je li vam zabavno? Jeste stekla nove drugare? Pa da, i jednu devojčicu koja se zove Minja.